Pa ovako, ja sam, znači, dobila sam ćerku Niju sa 25 godina i ubrzo potom sam drugi put zatrudnela. Prva trudnoća je bila uredna, znači sportista ceo život, stvarno jedna zdrava osoba. Kada se u određenim trenucima javlja neobjašnjivi umor, ali iako sam išla redovno na kontrole i kod ginekologa i kod hematologa, jer mi je krvna slika pokazala da se nešto dešava, u smislu hemoglobin mi je dosta opao, javlja se anemija, što je u suštini i vezano za trudnoću. I zato nekako sve to doktori pravdaju sa trudnoćom. Uh-huh. I stalno smo išli ka tome da ja izguram 9. mesec, iako je taj umor već postajao takav da ja u jednom momentu ne znam, zaspim, a ni ne znam da sam zaspala. Sad, da li bih rekla da je to neko padanje u nesvest ili nešto, jednostavno moj organizam je bio sve slabiji i slabiji, jer je beba crpela u stvari sve što njoj treba, hvala Bogu. Rodila sam Vuka zdravog, što je super. I sviđa mi se što priroda tako funkcioniše, da beba prvo dobije ono što je treba, pa onda majka. Mislim da takav poredak i treba da se napravi. Sve u svemu, tu su prolazili, da kažem, meseci kada je meni bilo sve gore i gore. I u jednom momentu, iako ja idem redovno na kontrole, u jednom momentu mi se javlja u toku noći, spavala sam sa svojom ćerkom Nijom u krevetu, javlja mi se, otišla sam kao i svaka trudnica u toalet i javio mi se ogroman grč u leđima, spazam, jednostavno kao da me neko džin ili neko ogroman uzeo i zgromio, ja nisam mogla da se ispravim. Sa svestom, mesecu tad bilo? A to je već bio neki šesti mesec, uh-huh, čini mi se. Da, gde sam ja sebe, iskreno, nikad nisam čula da tako vrištim. Jednostavno mi je valjda od tog strašnog bola izleteo vrisak iz mene, gde me suprug spustio nekako na krevet, doneo me, jer sam ja pri svakom udisaju, izdisaju, osjećala taj grč koji nikako nije hteo da me pusti. Pozvali smo hitnu pomoć, ali pošto sam trudna, mogla sam dobiti samo neku određenu dozu bensedina, kada se moje telo malo i opustilo. Ali tu nije bio kraj. Ja sam mogla posle toga možda da šetam još 2 nedelje, ali su mi se neprestano javljali bolovi kao išijas u jednoj pa u drugoj strani. I to je sve postajalo gore i gore, dok ja u jednom trenutku sam dobila opet te grčeve i ja sam, da kažem, zalegla u krevet i više se nisam mogla pomerati. Nisam mogla ni do toaleta da odem. Znači, trup, jednostavno ništa, kao da mi je organizam govorio da nešto nije u redu, da ne smem da se pomerim jer će nešto da pukne. A mi smo to tek kasnije saznali, ja to sada znam, ali moje kosti su, zbog te dijagnoze kancera, su bile prepune lezija, takozvanih lezija, odnosno rupa, i pri nekom pokretu malo naglije mogla da mi pukne, mislim, svaka pljosnata kost u mom telu, što i jeste pršljen, 2 pršljena. I tu tako prolazi vrijeme, stvarno je duga priča, gde ja shvatam da moram da promenim doktora, jer ne ide ka dobrom nikako. Najviše na insistiranje moje majke otišli smo kod drugog doktora, to jest ja nisam mogla da idem, oni su išli sa mojim papirima, gde sam dobila naređenje i tu mi je sve bilo jasno da stvarno nešto nije u redu, da me pod hitno prevezu na klinički centar Vojvodine, u bolnicu, da se dalje ispita, jer jednostavno doktor je znao da je nešto opasno, verovatno i oni sumnjaju na to. Iako sam ja prethodno, kroz sve te mesece, čak i pitala određene doktore, hematologe, da li je moguće, kao da sam osjećala nešto, da je nešto ozbiljnije, čak sam i rekla reč tumor, ali sam dobila odgovor ne, ni slučajno. Gde sam ja bila mirnija, ali nekako, valjda se osjeti to, osjetiš da je nešto opasno, nije u redu. Prevežena sam na jedvite jade u bolnicu, gde su mi tako trudno uradili punkciju koštene srži i saznali su šta je, ali meni nisu rekli, po savetu lekara, da ne bih ja tako trudna na porođaj otišla sa takvim nekim saznanjem. Mislim da podsvest je nešto što je vrlo zna da bude koliko dobra, toliko i opasna stvar. Sačekali smo da uđem u 8. mesec,
Znači, ja sam tih dana ležala u bolnici gde stvarno sam smatrala da meni nije mesto, kao što verujem mnogi mladi, na hematologiji gde vidiš ljude bez kose, da ti tu ipak ne pripadaš. Ali to je valjda, na neki način ti tešiš sebe. Posle sam prevežena u Betaniju, u Novi Sad, gde su me porodili carskim rezom. Rečeno je da nećemo preživjeti ni ja, ni dete, zbog... Da li su to tebi rekli ili i tvoji porodici? Ne, moje porodici. Moje porodici su rekli i nekako su prognoze baš bile da ništa od toga, da jednostavno ja i beba nećemo uspeti. Ali sećam se momenta kad su me odvozili u salu na kolicima, kada sam pogledala majku, kao i svaki put kad sam išla da igram vaterpolo utakmicu, nekako me je gledala, iako se ona verovatno u sebi toliko bojala, verujem, svi oni, ali su imali neki odlučan pogled u očima. Sad se ježim kada pomislim na tako nešto. Neverovatno kako sam ja videla podršku svima njima iz njihovih očiju. I ja sam tako hrabro otišla na taj porođaj, opet u strašnim bolovima, gde me je dočekalo u sali 20-30 ljudi. Ja onako, baš sam bila sluđena, nisam znala šta se dešava. Mislim, i kako bi, je li tako... Šta ti je prolazilo uopšte kroz glavu tada kada apsolutno ne znaš šta se dešava, kada tvoja porodica tebi ne saopštava upravo zbog tebe šta se dešava, šta ti je bilo u glavi? Ja sad kada vratim film unazad, ja ne znam da li sam ja samo sebe tešila u nekim tim momentima i nisam uopšte mislila na najgore, nego sam samo razmišljala, hajde da se sad porodim, bit ćemo mi okej, posle ćemo da vidimo šta nije u redu, šta se dešava sa mojim telom. Tako da sam ja nekako išla u nekom svom fazonu, hrabro, i idemo kao jedan zadatak da ispunimo. Među vremenu, na porođaju su se desili razni prelomi, verovatno zbog tih krhkih kostiju. Grudna kost mi je polomljena, rebra, što je znatno usporilo moj ceo oporavak. Znači, tu sam opet išla nekoliko koraka unazad. Ja i beba smo... Beba je u stvari... Dovezli su mi Vuka u inkubatoru. Ja sam videla njegov trzaj nožice. To uvek ispričam, jer mi je to bio neki znak da će on da se bori. Iako ja nisam znala o čemu se radi, ali jednostavno svaka prevremeno rođena beba 2 meseca ranije... sigurno da nije najsjajnijeg zdravlja. I to mi je bio znak da će on da se bori. On je bio preko puta mene u bolnici. Razdvojeni smo, nisam ga ni dodirnula, ni osjetila na svojoj koži, pomirisala sve što bi svaka majka trebala da uradi. A najžalije od svega mi je bilo što on to nije osjetio.